сечеш страх. Kako ga pobediti? Nećeš ništa da uradiš ako samo gledaš. Znam. Lepa je. Brate, slušaj, lepa je. I ti si okej. Okay. Ajde, možeš. Misliš da... Previše misliš. Ajde, samo ustani i odi. Možda. Šta je to? Cvet. Da ćeš mi cveta? Pa da. Fore. Ne, ne znam. A što, dobro je fora. Mnogo dužiš. Neće da te čeka ceo dan. I meni si sad dosadan. Jel si kukavica ili nisi? I, kad izlazite? Rekla je ne. Pa dobro, imaš i bombu. Nemoj da se skiraš, bit će još prilika. Znam. Vidiš ono je tamo?